Malo glasnija. Dakle, tu je Branko Milutinović iz Nordeusa, a razgovor sa njim će voditi Marko Mudrinić. Branko, izvolite. Marko, ovo sad izgleda kao predstavljanje fudbalskih igrača. Hvala ti, Aleksandra, na predstavljanju. Molim jedan jako, jako, jako velik i još veći od ovoga aplauz za Branka Milutinovića, kojeg smo konačno posle 5 godina uspeli da dovedemo na Vedus. Branko, kako je? Ćao, ljudi. Shvatit ćemo to kao da je dobro. Ajde, ne dužimo, pošto da kažem kraj ovog prvog i zaista fantastičnog dana. 2017. godina, i to je godina koja je, po svemu sudeći, poprilično velika za sam Nordeus. Lansirali ste ove godine i vašu drugu igru, o čemu ćemo pričati malo kasnije. Pa ja, ajde da ne dužim, kada ste pokrenuli, znači vas trojica, kada ste pokrenuli Nordeus 2009. godine, bilo vas je samo troje. Danas imamo više od 160 ljudi koji rade, da kažemo, u četiri kancelarije. Možete li sa nama podeliti šta vas je zapravo motivisalo od tih godina da ostavite svoje izuzetno u tom drugu uspešne karijere u Microsoftu i da se vratite u Srbiju i da pokrenute nešto svoje? Hvala na pitanju, Marko. Ide vreme. Tako da, sad kad pogledamo nazad, nisam ni siguran da li je u celom tom periodu isti bio motiv ili pogled na stvari, na svet, na kompaniju, na ljude i tako dalje. Ali ako bih sad nešto mogao da sumiram sve ukupno, mislim da smo hteli od prvog dana da probamo da napravimo veću razliku u životu našem, u životu ljudi koji su oko nas, sa kojima radimo, u životu naših korisnika. I delovalo je da je kompanija koju smo osnovali najbolji medijum da se to uradi. U suštini imate dve vrste ljudi na ovom svetu. Ogromnu većinu, nažalost, koju ništa preterano ne zanima i tako prođu kroz život, u najboljem slučaju ne načine nikakvu štetu, niti zlo, nego tako samo prođu. I, nažalost, manjinu koja zapravo pokušava da napravi neku razliku. Ja se nadam da će taj procenat da se menja kako vreme ide. Ne pričamo o Srbiji, pričamo o svetu. Ja sam putovao i živeo u raznim gradovima i zemljama i tako je u principu svuda. Tako da, eto, u Microsoftu sve najbolje, to je sjajna kompanija, moj prvi poslodavac, fantastične kolege, ali eto, nama lično tamo nije bila pružena šansa ili se nismo za nju izborili, kako god hoćete da gledate, da pravimo razliku koju smo želeli i onda smo rešili da napravimo našu kompaniju. Tako da ako ne pravite razliku kako želite na vašem poslu, možda treba da ga promenite. Hvala ti, Branko. Kada ste i odlučili da napravite tu razliku koju ste zapravo želi da vidite, bila sam samo, da kažem, trojica momaka koji su imali 20 i nešto godina. Da li ste u jednom trenutku, da kažem, da li je taj strah bio prisutan od samog početka kada ste se vratili ovde? Šta mi je rodbina govorila kada ste rekli mi smo ostavili uspešne karijere u Microsoftu i dolazimo sada ovde da radimo nešto potpuno svoje, nešto što, za što očekujem da niko u tvom okruženju u tom trenutku nije čuo da se radi? I sad smo momci, samo i sa drugim prefiksom. Nešto što je relativno karakteristično za lokalni mentalitet jeste osuđivanje javnosti, čak i uže rodbine, poteza koje u životu pravite. Dakle, dobra strana našeg mentaliteta je ta neka prisnost i to što tetka, baba, strina i ostali vas tako kuvaju, čuvaju i ostalo, što, na primjer, ne znam, u Skandinaviji gde se takođe živeo, nije baš slučaj, tamo nije da se mnogo druže, ali sa druge strane, svako od njih, valjda zbog toga, ima i pravo da komentariše vaše odluke, poteze, izbore i na neki način pokušava da vas, ja bih rekao, sputa, a verovatno je tačnije pokušava da vam ne dopusti da vodite nešto mnogo drugačiji život nego što je neka normala. I
Mislim da je to jako loše generalno po mlade ljude i preduzetništvo i preduzetnički duh koji u Srbiji skoro da ne postoji. Razlog što sam ja seo u kole nakon celog dana rada i cijele nedelje rada i došao u Zrenjanin nakon sat i 45 minuta vožnje da bih pričao s vama 45 minuta i onda se vraćao sat i po, je isključivo da vidimo šta možemo da uradimo sa tim preduzetničkim duhom, pogotovo kod mladih, jer se on sistematski ubija od strane rodbine, tetki, strina, roditelja, prijatelja, pa čak i države. Ana je otišla, ali pričali smo nas dvoje na tu temu, tako da ne mislim da se država aktivno to ubija, ali jednostavno državni aparat nije baš da stimuliše ove mlade ljude da probaju nešto ili da se vrate iz inostranstva u Srbiju i naprave neki biznes. Tako da. I sad da skratim priču, da, bio je apsolutno isti epilog. Ja sam tada, kao i moji partneri, radio u broj jedan kompaniji na svetu. Dakle, pričamo o praktično drugoj polovini prve decenije ovog veka. Tada je Microsoft bio broj jedan. iPhone još nije ni postojao, ni jedan, kao ni Facebook. Google je rastao, ali ništa specijalno. Dakle, to je bila kompanija broj jedan. Ono što su danas Apple, Google, Facebook, pa i Microsoft, tada je bio samo Microsoft. I onda tako imate klinca iz Beograda koji ode i radi u tada najboljoj kompaniji na svetu, gde mu je nakon 7 klikova plusa kroz hijerarhiju šef najbogatiji čovjek na svetu, a onda drugi šef tada, ne znam, 10. najbogatiji čovjek na svetu. To zvuči jako dobro tetkama i strinama i domaćim novinama da pišu o tome bajke. A realnost je da to što smo mi hteli da uradimo je zapravo mnogo izazovnije i mnogo lepše. I mnogo bolje. Ali eto, mentalitet i javno mnjenje, on to neće reći. Ja se nadam da se malo menjaju stvari jer makar u Beogradu je nešto drugačije. Ima mnogo više modernih kompanija, da se tako izrazim, koje gledaju i na rizike i na pokušavanje nečeg novog mnogo pozitivnije nego ranije. Kada sam ja diplomirao sa elektrotehničkog fakulteta, takve kompanije u Beogradu nisu postojale. Danas, evo, ne računam nas, da budem fair, i bez nas ih ima sigurno 15-20 samo u Beogradu, koje, eto, verovatno nude neku šansu da se pravi mnogo veća razlika. Ne znam da li znate Seven Bridges, Genomics. Oni su tri bloka od nas. To je jedna od, eto, dve vodeće kompanije u oblasti sekvenciranja genoma na globalnom tržištu. Mislim, i najveći ofis u Beogradu. Igor Bogićević sedi u Beogradu, vodi development svega toga i to je jedna jako lepa priča. Ima ih još, mislim. Sad da ne nabrajam, ali eto, to se malo se menja, ali ne znam kakva je reakcija strina i tetke ako odete iz, ne znam, neke tradicionalnije priče u, recimo, Seven Bridges Genomics da sekvencirate genom. Verovatno će kažu da ste idiot, kao što su meni rekli kad sam rekao da ću da pravim igre. Tako da, eto. Ali pozitivni kako kažu, primjeri su bave tu, se kompjuterima, da. Da. Pozitivni primjeri su tu, možda da malo promene majicite. Super, Branko. Hajde da povučemo paralelu kada govorimo nekako o IT industriji, 2009. godine kada ste vi pokrenuli čitavu priču i danas. Čini mi se da tokom tih godina, slobodno mogu kažem da kadrovi, jednostavno edukacija kadrova i da kažemo stručno osposobljene osobe, nekako su i dalje zapravo jedan od glavnih problema sa kojima se domaća tehnološka industrija suočava. Kako ste vi u početku tih godina rešili taj problem i koji su izazovi koji su, da kažem, pred kompanijama danas? Mislim da tu ima nekoliko komponenti. I, nažalost, ne bih rekao da je nešto specijalno drugačije 10 godina kasnije nego što je tada bilo. Ima pomaka, ima razlika, ali ne spektakularnih koja bi sad mogli da slavimo na sva zvona. Čak ima i nekih negativnih trendova koji bi trebalo da se stidimo. U svakom slučaju, te komponente bi bile da li naš obrazovni sistem razvija mlade stručnjake proporcionalno tome šta tržište rada i sadašnjosti, a pogotovo budućnosti zahteva. Druga komponenta bi bila da li ti ljudi koji tamo uče zapravo stiču znanja koja su relevantna i optimalna za izazove koji ih čekaju, čak i ako su eto
recimo, usmereni na nešto vezano za tehnologiju, a ne na zidanje železara ili tako nečega. I treća stvar je odakle mi dobijamo kadar koji ima iskustvo. Relevantno iskustvo, kvalitetno iskustvo i sposoban je da praktično nastavi obrazovanje tih mladih ljudi nakon što oni izađu iz škole i krenu da rade nešto. Jer vidim da ovdje ima dosta baš mladih ljudi, mlađih od mene. I ono što će shvatiti kada krenete da radite je da to što ste učili u školi je bila samo neka osnova. Sad to sve kreće ponovo i ne prestaje nikad. Ja i dan danas učim, rekao bih, isto kao i tokom tih 5 godina na ETF-u. I sad ako pogledamo te 3 komponente, prva stvar je, dakle, proporcija otvorenih pozicija na univerzitetima za određene kadrove, nastavni kadar koji je sposoban na to obuči, ne bih rekao da je tu situacija sjajna. Mi imamo veliku sreću što je u ovom delu sveta tradicionalno nauka nešto što više privlači talentovane mlade ljude nego, znači prirodne nauke, nego neke druge stvari kao što su recimo management, biznis, ekonomija i tako dalje. To je sad sreća za ovu tehnološku revoluciju u kojoj se nalazimo, gde ipak je potreban više tehnološki pismenih, a pogotovo eksperata nego ovih drugih. Nego menadžera. Nego menadžer. Mislim, ja sam menadžer, ali više treba inženjera nego menadžer. Dobar inženjer sam, ali to ne radim. Dakle, u tom novom svijetu ta raspodela je prirodnija i mi sad imamo sreće što, eto, tradicionalno, prirodno, 2 najveće bulevara u Beogradu se zovu bilo bulevar Nikole Tesla i bulevar Mihajla Pupina, a ne zovu se bulevar ekonomiste srpskog koji je bio najbolji na svijetu ili tako dalje. Znači, to je sad neka sreća u nesreći, ali nesreće je da osim te tradicije i prirodnog konvergiranja talenata ka prirodnim naukama, sistemski mi nemamo neko rješenje. I ne bih rekao da je dovoljno urađeno na temu toga da škole naše imaju nastavni kadar, učionice, laboratorije itd. koje mogu da zapravo podrže ove desetine hiljada stručnjaka koji se po televiziji najavljuju. Dakle, vi kad odete na elektronički fakultet u Beogradu, koji je najbolja škola tog tipa na Balkanu, zateći ćete u učionici za 40 ljudi i 150 ljudi koji ne mogu da dišu, onda bez kiseonika i u toj temperaturi, pribijenim telima, teško je da um može da radi optimalno i da upija ta znanja. Onda imate asistenti profesore koji umjesto da rade sa 10 studenata, rade sa 300. Kako oni mogu da se njima posvete, da optimalno im predaju i tako dalje. Dakle, to su sad neki problemi koji nisu rešeni i eto, ja se nadam da će biti rešeni jednog dana. Možda i pod naletom rezultata koje visokotehnološka industrija ima, uprkos tome što nema neke podrške, niti bilo čega od strane sistema, tetki, strina i tako dalje. Druga stvar, dakle, sami nastavni programi, obučenost nastavnog kadra da ih izvodi, prilagođenost tih nastavnih programa, budućnosti i tako dalje, je vrlo upitna. I osim nekog entuzijazma koji dolazi od strane pojedinaca, nisam siguran da sistemski se mnogo toga radi da se nešto promeni. I onda imate, ja ću vam dati moj primjer, znači ja sam imao 41 ispit, od čega pola dvosemestralnih. Znači, eto, to bi danas bilo nekih 60-ak ispita po bolonjskom sistemu. Od tih 60-ak ispita, pola su bile neke totalne nebuloze. Znači, ne nebuloze u smislu da to nema smisla, to su pametne stvari, vi učite nauku, to je okej. Ali za ono zašto sam ja školovan, ne bih rekao da je to bilo baš optimalno izabrano. Situacija je još gora na nekim drugim obrazovnim institucijama. I onda mi imamo neefikasan i neefektivan školski sistem koji zapravo nije optimalan po pitanju koliko vremena, truda pa i novca potroše i država i studenti i nastavni kadar da izbace što veći broj mladih stručnjaka za određene oblasti. Gde ne pričamo o IT akademijama koje školuju za izradu web sajta, nego pričam stvarno o
computer engineers, o software inženjerima, o ljudima koji mogu da nakon što završe tu školu odu da rade i u Microsoft, i u Google, i u Facebook, i u Research Center u Švajcarskoj za, ne znam, veštačku inteligenciju, ali i u Microsoft u Beogradu, Nordeu, Seven Bridges i tako dalje. Tako da, eto, tu ima prostora da se urade određene unapređenje i da ne bude da samo mračim, završit ću se jako pozitivnom notom na ovo pitanje, vezano za što se dešava trenutno i danas. Treća stvar gde sam najmanje optimističan jeste kadar koji već imamo sa, ne znam, 10 plus godina iskustva, koji bi trebalo da nastavi da edukuje vas mlade ljude kad krenete da radite. Tu imamo najveći problem zato što usled tog nekog gepa, srpska reč bi bila jaza, praznine, koja je postojala ranije u visokotehnološkoj industriji i praktično nekog zastatka koji smo mi ovde imali za najmodernijim tokovima, za Silicon Valley-em, za zapadnom Evropom. I da se ne lažemo i zbog toga što većinu tih firmi su vodile neke srpske gazde na taj način, na srpski gazda način, onda su ti ljudi, mladi kao vi, koji su onda trebali danas da budu sjajni menadžeri, mentori, da vama pruže uvod u profesionalni život, da naprave od vas najbolje ljude, a onda i najbolje profesionalce, oni, vaspitavani od strane tih srpskih gazdi, su postali isti takvi. I onda tu imamo ogroman problem. Tako da evo danas, na primjer Nordeus, ima preko 30 ekspata. Dakle, mi zapošljavamo ljudi iz inostranstva i selimo ih za Beograd. Nama, evo, ja sad idem na večeru koji je intervju za Head of Engineering. Dakle, prvu poziciju ispod Chief Technical Officera, Chief Technology Officera koji je moj co-founder. I mi zapošljavamo čoveka koji je školovan u Americi, a danac je i živi u Kopenhagenu. Znači, eto, to je paradoks da li u Srbiji. Znači, ne kažem da ih nema, ima ih, apsolutno. Ali eto, na tom tržištu rada mi nismo mogli da li da se izborimo ili da naćemo savršen fit i tako dalje, jer je taj pool previše mali, dakle, nema toliko ponude i onda mi moramo da uvozimo head of engineering u Beograd iz Danske. Znači, suludo. Još je mnogo gora situacija za neke druge role. Tu nisam optimističan, zato što mislim da će to taj proces potrebati. Dakle, mora privreda domaća da, bar ova visokotehnološka, da ojača dovoljno da može da privuče te ljude, da se srpske gazde zamene vama, koji razmišljate mnogo inovativnije, normalnije, ajde da kažem, više svetski, i nećete potrošiti sve pare na lakovane cipele i skup auto, nego ćete možda investirati u obrazovanje vaših kolega i tako dalje. I sad, ta tranzicija će malo da potre. A da se vratim na veći optimizam, mislim da ima puno lakih pobeda koje možemo da uradimo u samom školstvu, da možemo puno da uradimo, evo WebEZ je jedan od načina na koji se to menja, da možemo puno da uradimo po pitanju promene javnog mnjenja oko toga šta je seksi, šta je cool, šta ja hoću da budem kad porastem, i da onda ta deca, ne sad vi ste za vas kasno, ali i nije jer ste verovatno ovde zato što ste već izabrali taj put, ali da neka nova deca, kad im budu rekli roditelji ili strine, tetke i tako dalje, ajde, sad uči i ti da budeš ovo što je deda bio, pa i tata iza njega, da oni kažu, pa znaš tak, evo, ja cijenim i poštujem hleb koji me odgajio i to što je otac uradio, moj otac je pravnik, pokojni, i majka isto, i mi imamo 3000 pravnika koji upišu pravni fakultet, žutu kuću pored ETF-a svaki godin. Znači, to nema veze s mozgom. I onda im kažete, znaš šta, ali ja mislim da ću ja bolji hleb i veću šansu da dam moje deci, tako što ću da učim nešto drugo, što je budućnost. I onda oni to shvate ili ne shvate, ali vi opet poslušate sebe. Mene su shvatili i ja sam i pored toga što meni majka bila sudija Vrhovnog suda, imao sam, znate kako to u Srbiji izgleda? Pa za tebe, sine, je sve otvoreno. Znači, ja samo treba upisati u školu, bio sam i okej, relativno inteligentan, završio bi ja to bez nekih veza, verovatno. Ali i da nisam, završit ću ja to jer, čiji si ti mali, pa onda nakon toga kako to ide, pa ti imaš siguran posao, pa kako to ide, radit ću u Vrhovnom sudu, eto im igrao slučajeva, ja sam išao u školu sa ministrom pravde. Znači, sad sve je to tako. I ja kažem, znate šta, ajde ne, nego ću ja da idem da učim lepo tehniku, hoću ja da programiram, tako da ne napravim igre.
Tu sam optimista, mislim da će novi neki klinci moći da to vide i da kažu, e, ajde ne, bar se nadam. I onda Webiz i ostali pozitivni primjeri će da im pomognu da reinforcuju tu njihovu odluku da se to uradi tako. Vezano za školstvo, i tu sam optimista, zato što jeli idu godine, sad ja sam i dalje mlad, ali nisam baš. Ljudi koji su meni predavali su sada dekani, uvaženi profesori i tako dalje. Ljudi koji su meni bili asistenti su sada profesori. Tako da ta smena generacija ide, ti ljudi imaju mnogo više sluha za ovo o čemu ja sad vama pričam. Jer smo jeli zajedno gulili te klupe i oni to sve i znaju isto kao ja, kao i vi. I ima više nade da će oni uspjeti da nekako proguraju kroz te vrlo, vrlo inertne institucije ove neke veće promjene i uraditi nešto što će onda dovesti do promjene i tih nastavnih planova i možda odnosa škola prema nastavnom kadru i mogućnost da se taj nastavni kadar motiviše i zadrži da radi tu. Kako vi možete da budete asistent na ETF-u kad možete raditi u bilo kojoj firmi za tri put veće pare u Beogradu? Što nema veze s mozgom. I onda sad polako ljudi to shvataju i ja se nadam da će se naći modeli koji će omogućiti tim ljudima da kad odu kući deci i ženi koji oni imaju ili suprozima, da im kažu, e pa znaš šta, mi nećemo sad da letujemo u lavoru zato što ja pratim ideje, ali predajem studentima, a ne radim u firmi, nego je u redu, ići ćemo im i u Grčku. Tako da. Znači sad, na tome se radi i tu sam optimista. Pogotovo sam optimista zato što, sećate se srpski gazda metafore, pa te srpski gazde polako isto odumiru, barem u ovom svetu u kom smo mi. Zato što njihov način razmišljanja poslovanja, u ostalom neukost, dovodi do toga da oni polako gube tržišnu utakmicu i dolaze neke nove snage koje malo bolje razmišljaju. I sad, generalno, makar u Beogradu, ja sad ne znam kakva je situacija van Beograda, ali planiram da se upoznam, makar u Beogradu imate solidan broj kompanija koje razmišljaju na ovaj ispravan način i koje će podržati te stvari i te promjene i novcem i ljudima i tako dalje, bez nekih uskih interesa i da komšije crkne krava, već white label, ajde da uradimo nešto zajedno, to se već i dešava, tako da eto, s te strane bit će nešto, ali ići će nekim tempom. I sad sam ja vas možda i udavio, ali meni je važno da vam ovo kažem, zato sam i došao ovdje. Nemam ja se što vama pričam, je super, je Nordeus, je ludilo, cool i tako dalje, šta god, ali ovo je mnogo važnije. Tako da, tu sam optimista i za školstvo i za mlade ljude i kako oni razmišljaju šta će da urade. Malo sam manje optimista da ćemo preko noći moći da neke ljude za koje već je možda kasno promenimo u to da oni od vas naprave sad neke sjajne kadrove, morat ćete malo više cimate sami. Ja sam tako sam, mene isto niko ništa nije tu mnogo pomagao, nego jebi ga, ideš i učiš sam i to je to. Dođeš negde. Više volio brže bilo da nije bilo tako, ali ok, ovako. Dakle, da nam idoli ne budu samo fudbalski igrači, nego i momci koji su kreirali top 11. Branko, pomenuo si taj jaz. Šta kompanije i obrazovne institucije mogu da urade kako bi se ili bolje povezali ili kako bi jednostavno, da kažemo, premostili taj jaz kada govorimo o toj novoj generaciji kadrova koji treba da izađu? Gde vidiš ulogu obrazovnih institucija, a gde domaćih kompanija? Da. Hvala ti na odličnom pitanju, pogotovo što sam sad u elementu. Mislim da je prva stvar jedno nerazumevanje koje dolazi samo iz nedostatka konteksta. Znači, evo daću vam jednu anegdotu. Nama je head of art, ili ti ajde po srpski, pogotovo po srpski gazda, direktor na umetnost, što je mnogo važno, mislim, za kompaniju koja se bavi igrama. Nije iz Srbije, on je čovjek Britanac. Mislim, ima relevantno iskustvo. Radio je, na primjer, ove nove Star Wars filmove, radio X-Men, nove filmove, nakon toga radio neke igre koje su dosta uspjele. Aj sad da ga ne hvalim, dosta mu je. I on se živi i radi u Beogradu i pošto se priključio nama, tokom njegovog onboardinga saznao je da je nama mnogo važno i da probamo nešto da uradimo za ovu zemlju i za vas mlade ljude. I mi njemu objasnimo, znaš šta, ti se treba da odeš u sve umetničke škole, primenjene ili ne, šta god, malo da se tamo povežeš, da im kažeš, e, čao, ja sam Daryl, ja radim to i to, šta vi radite, mogu ja vam nešto pomognem. I ode on tako, svati čovjek, ozbiljno Britanac, nema zezanja, ode, posjeti sve te škole i vrati se on posljednje dana kod mene i kaže, e, vidi Branko, da ti kažem dve stvari. Jedna stvar, super pametovani, talentovani klinci.
talentovani, obrazovani, klasično, meni se to mnogo sviđa. U Britaniji su ovi Sega Mega univerziteti dosta preuzeli neki primat, tamo ljudi uče da budu, ne znam, website dizajneri, usko se specijalizuju, nemaju neku široku, široko znanje, neke klasične osnove i tako dalje. Vaši klinci uče, oni skulptuju, vajaju, to je sjajno. I onda kad im dam da budu web dizajneri, oni to mnogo brže nauče i to je fantastično i to je dobro. Međutim, drugi utisak mi je, ja s kim god sam pričao tamo sa tih škola, oni mene gledaju i kažu, šta ti imaš od ovoga, što si ti došao ovdje, šta ti hoćeš? I kao, jel to nešto, kao ja ne znam o Nordeusu, niste mi rekli, ili šta se dešava, i onda ja kažem, Derile, sedi ovdje, lezi na kauč, seti se svog detinjstva, da ja tebi sad objasnim kako to radi. Dakle, imate a priori nepoverenje, znači on je tu došao da sad njih nešto zesne, da im otme, da ih prevari, da ne, mislim, ne znam. I onda je on išao opet kod njih i pričao, i onda vremenom ljudi dobiju kontekst, shvate, okej, ovo što ja vama pričam, mi to hoćemo da uradimo, nama kao Nordeusu ne treba 700 ljudi, nama treba iz svih tih škola naredne godine 5 ljudi, a ostalih 500 nije nešto zašto smo mi tu, mi hoćemo da tih 495 isto izađe što bolje iz te škole, započe svoju firmu, ode da radi negde drugde, napravi novi Nordeus, priključi se novom Nordeusu i da tako svima nama bude bolje. I onda vi sad to pričate i onda taj kontekst vremenom negde postane zajednički, a negde i ne postane, zavisi. Onda imate sa drugi moment, a to je privreda. Sad to vidi privreda. I onda imate opet kontekst. To vidi srpski gazda i kaže, a vidi ove, sad oni idu tamo, ja se već dogovorio sa ovima, oni mene najbolje, ja to njima, njuma i tako dalje. Sad ovi idu meni, staju na teren. Mislim, to je potpuno onako čudno iskustvo, pogotovo ako pređu neke nasilnije oblike ponašanja. Telefonski pozive i tako dalje. E sad, ja sam odrasao na Konjarniku, ne znam ko zna šta je Konjarnik. Iz mog ulaza od šestorice, jedan je mrtav, dva u zatvoru, jedan se ne zna gde je, jedan emigrirao, jedan sam ja. Ali u suštini, znači, to su neke, i onda naviknete vi na to, ali to su neke čudni oblici ponašanja. I onda se to opet date, kontekst, neki shvate, neki ne. E onda sreću ime ovih mlađih, ili ne mlađih, ali mlađih umom i duhom koji to shvate, pa onda pitaju, ok, ali možemo mi nešto tu isto da se priključimo vama, radimo zajedno. I onda to ide nekim tempom koji nije sjajan, ali se dešava. I sad da skratim priču ponovo. Dakle, institucije obrazovne ili kogog drugog tipa samo treba da budu otvorenije ka privredi i da shvate da to što mi hoćemo da uradimo, radimo i zbog privrede, ali oni postoje zbog privrede. Znači, mi njih plaćamo iz budžeta da bi oni školovali vas, da vi jednog dana nešto radite i doprinosite ili privredi. Mislim, to je tako je postavljeno. Ali i bez toga ima i stvarno ova druga komponenta da postoje neki ljudi koji žele da pomognu bez obzira na neke samo svoje interese. Jer u krajnjoj liniji svi mi ovdje živimo zajedno i mislim da normalno da želimo da nas svima bude bolje, a ne gore. Tako da institucije treba da su malo otvorenije, da malo imaju više sluha i da malo više veruju nama koji su naši motivi i koliko mi zapravo možemo da uradimo za njih. Što se tiče privrede, privreda mora da shvati također da je win-win situacija ono što je najbolje i da ne moramo da gledamo uske interese i ako nastupimo svi zajedno s istim ciljem, možda ne sutra, ali za 5-10-15 godina vratit će nam se svima to mnogo više. Ja mogu da vam dam sad moje lično iskustvo, moju anegdotu. Znači, u Beogradu, bukvalno to, jedan blok od nas je Microsoft Razvojni centar Beograd. To je najjača research institucija, verovatno, ne u Srbiji, mislim sigurno, ali verovatno i mnogo šire. Usudio bih se da kažem na Balkanu. To što ti ljudi rade tamo je nešto što je vrhunac tehnologije koju Microsoft razvija globalno. Razlog što oni sede u Beogradu i mogu da sede tamo je zato što je Microsoftu to što oni rade vrlo odgovara i onda im nije nikakav problem da to bude u Beogradu jer ti ljudi imaju plate koje su u principu, slične kao da sede u Americi i tako dalje. Pomenuo sam je Seven Bridges, ima još neki drugi firmi. Moje iskustvo je, ja sam seo s tim ljudima ili oni sa nama i šta god i vi popričate na ovu temu i svih žele isto. I onda kad se napravi sad taj neki manji klaster i odete white label, to ide bolje i jače, ali je neophodno da ta podrška bude mnogo veća i da se priključi mnogo više ljudi.
Konkretno, probali smo da objasnimo da je data science. Koliko vas ovde zna šta je data science? Dobro, koliko vas zna šta je veštačka inteligencija? Machine learning? Sve tomu dođe jedno te isto, manje više, ovaj high level. Mi smo probali da objasnimo i školstvu i privredi kome god, da je to trenutno najtraženije zanimanje na svetu. I vi sad gde god odete i pogledate deficit kadrova, SAD, Zapadna Evropa i tako dalje, to je broj jedan. I onda imate Srbiju gde klinci idu na olimpijade iz matematike, fizike ili čega god i redovno se vraćaju s medaljama. Da li znate koja vrsta obrazovnog profila se najbolje snalazi u poslovima vezanim za data science i tako dalje? Isti ovi klinci koji rade matematiku i fiziku. I onda vi nemate ni na jednom univerzitetu, ni na jednom fakultetu u Srbiji, vi nemate uopšte smjer ili makar nekoliko predmeta koji se bave isključivo tim. Znači sad imate decu koja to mogu i hoće, imate potrebu ne samo srpske ekonomije, gde je nama to, by the way, ogromna šansa da to radimo odavde za ceo svet i da naplaćujemo kao da sedimo u San Francisku i onda kupimo toj strini novo auto. Znači, imamo tu šansu, to je potrebu tržišta, imamo tu decu koja to žele da rade, koja znaju sve o Tesli i hteli bi da budu on, i onda imate univerzitet koji ne nudi ni jedan program da se to nauči. I onda vi isto probate da progurate, onda se jave neki privrednici iz Novog Sada ili šta god, onda šta će nam to i tako. I ima toga, ali u suštini ja sam optimista, samo treba malo više razumevanja, treba shvatiti šta su iskrene namere, možda i šta nisu, i probati da zajedno radimo ka tome da se te stvari promene. Jeste odgovorio na pitanje? Apsolutno. Završit ćemo naš razgovor sa jednim pitanjem kojeg se do sada nismo dotakli, a to je preduzetništvo. Govorili smo zapravo dosta ovde o nekim specifičnim stvarima, o drugačijim, da kažem, obrazovnim i nekim profesionalnim profilima, ali ta reč nekako pominjamo i tokom godina smo je mnogo, mnogo puta pominjali, ali preduzetništvo, nešto što se ne uči u školi, nego jednostavno nešto što na kraju dana ipak mora da dođe od zajednici i mora da dođe od nas samih. Šta svi skupa, dakle, ti, ja koji sedimo ovde na Bini, svi skupa koji sedimo ovde, možemo da uradimo kako bismo taj duh mnogo više oplemenili i kako bismo na kraju dana zaista napravili od Srbije nešto čime se možemo svi ponositi da zaista stavimo Srbiju na mapu tehnološke scene sveta? Ja sam nisam neki sociolog, niti bilo šta slično, ali djeluje mi da naš mentalitet nije baš, nema izraženi preduzetnički duh. Pogotovo ako pogledam unazad. Sad unapred ja bih voleo da se to vidi, ali unazad, ne znam, pre 10 godina, najveći hit je bio da daš mito da se zaposliš u državnoj firmi ili instituciji, ili tako? I onda sad, danas je. Znači, i onda umjesto da tih, ne znam, 10.000 evra maraka uložiš kao u svoj biznis, što je potpuno dovoljno, znači, Nordeus si nastao na 10.000 evra. Znači, i sad ti uložiš to nekom tamo direktoru da kao te zaposli u poštu. I onda, sad istorijski, nisam siguran da mi imamo to urođeno, ali ne znači da ne možemo da ga razvijemo. Mislim da se to razvija kroz promjenu... Ajde, sistema vrednosti je previše i prejak zadatak, ali možda kroz promjenu samo posmatranja toga šta je rizik. Eto, samo to. Dakle, ako vi sad napustite svoj posao ili, ne znam, pravos fakulteta se ne zaposlite u nečemu što je stabilno i do penzije i tako dalje, nego kažete tetki, jedna šta, ja ću da probam da napravim ovaj sajt ili ne znam, nešto. Može, ne mora to da bude ne znam šta, može nešto jednostavno, ali eto, preduzetničko je, možda može da obezbedi vašoj porodici tokom prvih nekoliko godina neki izvor prihoda i tako dalje. Kad vi to kažete, da oni ne kažu, joj, sine, pa propašćeš. A kad propadneš, gotovo, odmah idi, ubi se i da te sahranimo. Zato što, misli, šta ako propadnete? Onda ćete opet da se zaposlite u tom nečemu, jel tako? I onda ćete tamo da radite, pa onda možda opet da probate. Ili ćete možda odmah da probate ponovo, pa ćete opet da propadnete.
Mislim, to propadanje mi ne deluje da dovodi u neko dužničko ropstvo ili bilo što slično. U krajnjoj liniji svi mi ovde smo na neki način ili odgajeni od strane nekoga ili, ili smo sami sebe nekako uspjeli da dovedemo gde smo. Što se tiče ekonomske, ishrane, oblačenja i tako dalje. I pogledao sam okolo, svi ovde su imali smartphone. Znači svako ima telefon koji košta bar 250 evra. Tako da mi ne deluje da je ta propast toliko strašna. I eto, kad bi mogli da promenimo makar samo taj pogled na svet i da kad vi nešto probate da uradite sami da napravite, da vas svi ne gledaju kao da idete u smrt, nego da idete da nešto probate da uradite, naučite, pa od toga što ste naučili više ćete uspjeti ili sledeći put ili to drugo što budete radili bit će bolje. To bi već mnogo pomoglo. I dobili bi mnogo manje batina i ćuški kad nešto probate da uradite, pa makar probali. I generalno mislim da bez pravljenja grešaka ne može da se uči. Dakle, ovo tradicionalno učenje, sednem, naučim, napamet lekciju, pa izbiflam profesoru, to je jedan deo učenja i ima neki procenat uspešnosti, ne znam, vjerojatno, mislim da je 20% ili tako dalje. Može tako se nauči. Sve ostalo mora se nauči kroz neki rad, a najviše se nauči tako što nešto uradite i onda pogrešite. Znači, ne da sledeći put znate kako ne treba da radite, nego nema greške. Mi smo, na primjer, od prvih 10 ljudi koje smo zaposlili, otpustili 7. Danas je Nordeus najbolji poslodavac u Srbiji. Znači, mi smo bili najgori poslodavac, zato što misli koji poslodavac zaposli 10 ljudi i otpusti 7. Kapiram da je među najgorima. Tako da, eto, tako sam ja to naučio. I evo, danas mislim da umem da prepoznam, čak ja ne toliko, ali ljudi koji rade sa mnom i kojima je to posao, mislim da jako mogu dobro da prepoznaju ko su ljudi s kojima mi želimo da radimo. Tako da, eto, to je jedna stvar. I druga, znam da sam probio sve termine, ali čeka me sat i po sad nazad da idem, pa daj da kažem što više. Druga stvar je možda i neka promocija toga šta je seksi. Dakle, kada bi te tetke strine i bilo ko čitali po novinama, tabloidima, farmama, ja sad ne znam šta je u toku, ne gledam televiziju, lepši je tako život. Znači, kad bi se po tim medijumima možda malo više pričalo o tome kako je super, ne znam, raditi nešto svoje, započeti svoj agrobiznis. Znači, ne mora to sad da bude pravimo igre, pravimo veštačku inteligenciju. Evo, ovi mladi ljudi su rešili da uzgajaju svoje jagode. I to rade tako što znaju engleski, naučili su kako se najbolje uzgajaju jagode u Izraelu, u pustinji, pa su napravili nešto svoje i tako dalje. Znači, kad bi te priče makar do nekog došle, da to ljudi čuju, da kažu, pa nisam jedini lud ovde, ima još ljudi koji to rade. I malo se ohrabrili iz toga, pa onda možda pokazali i tetki kad ona kaže, si normalan, a ti izvadiš omine, kao vidi ovaj na strani, nasuri, pa kao on isto to uradio, vidi, sad je kupio tetki kola. Znači, takve neke stvari, mislim da bi to pomoglo. I ultimativno jednog dana, ne znam, ja sam optimista po karakteru, jednog dana možda promenimo i sistem vrednosti, koji je danas totalno srozan, ali eto, jednog dana može se to promeni. I onda dovede do sistemski pozitivnog pogleda na želim da napravim razliku, ne želim da prođem kroz život ko da me nije bilo, još manje želim da prođem kroz život i da napravim štetu, da podmićujem, kradem, ucenjujem ljude za posao i tako dalje. Što je neki trenutni mainstream. Ali eto, makar ovo i to je bilo okej. Okay. Evo, izvinjavam se. Osim ako ne podmićujemo tetku novim kolima. Da. To nije podmićivanje, to je giving back. Ta tetka je vama pomogla da postavite to što jeste. Znači, samo sad, eto, ona i dalje vama pomaže, samo nije svesna da nije upravo. Tako da vi samo njoj odužite tim kolima, nije to podmićivanje. I hvala ti puno, Branko. Aleksandra, da li imamo vremena za pitanje? Imamo. Evo, imamo jedno pitanje ovde. Branko, mogu na ti? Mislim da si u jednom trenutku verovatno nenamerno podcenio značaj društvenjaka kada si rekao da je sreća da pametni studenti odlaze i onda biraju se za prirodne nauke. Mislim da je zapravo da su ljudi koji se bave razumevanjem društva veoma važan faktor u IT industriji. Spomenuli smo data scientiste u jednom trenutku. Tačno je da su to ljudi koji imaju vrsne veštine što se tiče programiranja, statistike, ali su to ujedno i psiholozi, sociolozi koji moraju da interpretiraju sve te podatke. Isto je
čini mi se, i sa veštačkom inteligencijom, a mislim da ste i vi zapravo toga svesni, jer ste u svom timu, imate u svom timu behavioralnog naučnika, ali možete nešto više da vam kažete o tome? Tri, bravo. Možete nešto više da vam kažete o tome šta zapravo on radi i kakav je njegov doprinos? Vaš. To je njihov doprinos. Samo da pojasnimo da šta sam rekao, potpuno si u pravu. To je sigurno tako zvučalo ako ste tako to razumjela, kao neko ko je društvenjak. Dakle, evo da ispravim ja sebe. Dakle, kad kažem pozitivno, ja samo mislim o proporciji toga. Dakle, moje mišljenje, sad eto možda grešim, a da ima i nekih naučnih papira koji se s tim slažu, je da budućnost koja nas čeka će biti dosta više bazirana na tehnologiji, mašinama, robotima, veštačkoj inteligenciji itd. I onda čisto proporcija ljudi, to jest eto ajde radnih mesta, pogotovo ako će se takmičiti na globalnom tržištu, što je šansa za Srbiju jer je naš BDP katastrofalan, a vi na svetskom tržištu možete da naplaćujete bilo koliko i bilo ko drugi, to mi radimo. To je tajna uspeha Nordeu, sve što mi nemamo nikakve skoro prihode iz Srbije. Dakle, čisto proporcija toga naginje na stranu ovih prirodnijih stvari. A apsolutno je neophodno. Znači, u Nordeusu ima, ja sad ne znam tačno, ali ajde, jedno 20-ak različitih obrazovnih profila, od čega ima i najrazličitijih društvenih, ajde tako reći, uključujući i behavioral science, što je fenomenalna stvar, ali i psihologa i tako dalje. Nego eto, čisto taj odnos je takav i onda vi imate, evo, na primjer, ja sam živeo, daću vam primjere iz Amerike i iz Severne Evrope. Znači, Severna Evropa je izuzetno human sciences oriented. Dakle, oni su svi behavioral scientists i tako dalje, antropolozi i slično. I ono što je njima problem je oni ne mogu da iškoluju dovoljno tehničkog kadra, a društvenog imaju. I oni plaćaju, znači vi ako odete studirate u Kopenhagen, plaćaju 900 eura mesečno stipendiju, koju nikad ne vraćate, to je plata, i imate plaćen smeštaj i hranu u domu, koji izgleda bolje nego prosječno srpsko domaćinstvo, isto da znate, i uslovi da studirate DTU, dakle njihov tehnički univerzitet. I znači država Danska ne samo što je besplatno školovanje, nego oni plate stranim studentima da tamo odu da žive i uče i onda rade jer ne mogu da imaju dovoljno svojih. Dakle, to je sve, a inače mislim da je opet ogromna šansa ove zemlje i vas mladih ljudi, to što mi imamo solidan obrazovni sistem vezan za šta se sve proučava, da pružamo gotove proizvode i usluge inostranstvu. Dakle, outsource je kancer. On je dobar do neke mere, zato što nam omogućava da ljudi imaju posao i da uče i rade i tako dalje, ali idealno da u nekom trenutku evoluira, dakle to bi kao neki eto organ koji nečemu možda služi i onda u jednom trenutku umjesto da evoluira u kancer, što je ajmo sad svi da radimo za najmanje moguće pare, najgluplji posao za zapad koji oni neće da rade, bilo bi idealno da on evoluira, hajde da nešto pravimo što je gotovo, cijelo, proizvod ili usluga za koji ćemo uši da im otkinemo koliko ćemo naplatimo. I onda ćemo sav taj novac da reinvestiramo u nas, obrazovanje i tako dalje. Tako da eto, to je da se ispravim, a sad odgovor na tvoje pitanje. Kod nas konkretno behavioral science pokriva deo vezan za to da mi proizvode koje pravimo, što su igre, najoptimalnije moguće zapravo prilagodimo našim korisnicima. Dakle, ako vi znate šta luči dopamin kod vašeg korisnika, imate ogromnu kompetitivnu prednost u odnosu na konkurenciju. Jer je li dopamin je nešto dobro i lepo i nešto što se luči vjerojatno kad se konzumiraju određene supstance koje završavaju na IN, ali se luči i u nekim drugim situacijama. I sposobnost vas da možete da uskladite razvoj vaših proizvoda i usluga sa tim da to luči kod korisnika dopamin je ogromna prednost. Umjesto, pa ja sam nešto napravio, pa daj da im da će da radi. Tako da, to je jedna od stvari koje kod nas radi behavioral scientist, radi i mnogo drugih stvari. Ali generalno, sva neka predikcija ponašanja, osjećanja ljudi, njihovog feedbacka, kako će na šta reaguju, kako to unaprediti, ne samo sa strane optimizovanosti koda, da bude što manje složenost algoritma, nego zapravo da bude što optimalnije iskustvo korisnika, dovodi do toga da vi onda možete iz Srbije da imate 150 miliona korisnika širom sveta i da vas baš briga gde ste.
sa strane biznisa, a sa strane ovog gde živimo dosta su zadovoljni. Ja ne bi ništa menjao tu. Tako da eto. Hvala ti, Branko. Da li imamo još pitanja? Mislim da je bilo jedno tamo koje je bilo drugo. Ovde, ovde, momak. Zdravo. Ćao. Evo ovde, levo skroz. Kratko jedno pitanje. Koliko Nordeusu pomaže ili odmaže ovo često spominjanje od strane vlade i uopšte dolazak na mapu, da kažem, prepoznavanja gde je ovo država Nordeusa, a ne Srbija, koje je, je li naš uvaženi ovaj državnik spomenuo pre neki dan? Toliko. Mi smo apolitični, ali to nas ne štiti od... ne bih rekao da realnosti, ali eto od kritike javnosti koja onda posmatra da li neko nama priča ili ne i šta i kako i tako dalje. I ovo nije prvi put, tako da u principu ništa ova situacija sada nije drugačija nego mnoge situacije pre toga. Pričamo o prethodnih 5+ godina. Nama to niti pomaže, niti odmaže, niti eto išta s tim imamo, čisto da budemo jasni odmah. Mislim da nije a priori loše za ovu zemlju da se priča o nama kao pozitivnom primjeru, zato što ja stvarno verujem da sam jedan jako pozitivan primjer. Znači, ne sad da bih se reklamirao ovde, nego razlog što ja idem svaki dan na posao nije da kao i sad da nešto još zaradimo para i tako dalje, nego baš da bismo uradili još nekih dobrih stvari. Inače bi prodali firmu odavno i kao to je to. Tako da nije a priori loše da se bilo ko ističe da je nešto pozitivno, jer onda će ta tetka koja možda eto sluša te vesti, novine ili ljude, da vam kaže super, ajde sad ti isto pravi firmu. Ali s druge strane, ja lično nisam neki fan tako masovnih medija i svih nekih priča koje onda iz toga proizilaze i neke pažnje koje onda dobijete nakon toga, a niste tražili. Dakle, ne znam da ste me nikad videli da idem da gostujem po dnevnicima, Pinkovima i ostalo. Znači, to nije nešto baš je nama u DNK. A onda ovakve neke stvari uzrukuju to da te onda svi zovu i hoće i onda ako se ne odazoveš pišu šta njima padne na pamet. Da si ti rekao. A sa druge strane, eto, ja to gledam kao žrtvovanje za opšte dobro. Tako da mislim da generalno nije loše za društvo. A za nas niti loše, niti dobro, osim tako, eto, ne more svi znaju ko smo i gde smo i kako izgledamo. Pa ono, biznis ne utiče, zato što je nama biznis u inostranstvu. 250 ili koliko već ima zemalja, UN, recognized ili ne. Mislim, imamo korisnike u Severnoj Koreji. Sad, oni u teoriji nemaju... Koliko korisnika u Severnoj Koreji? Dobro, nije bitno. znači, oni u teoriji nemaju internet, ali neki imaju. Tako da, u principu, mislim, nemamo mi sad da ćemo dobiti tender ili nećemo i tako. I pogotovo smo mi business to consumer. Tako da, eto, ali ako je za dobro Srbije, ok, nek priča ko šta hoće, u smislu pozitivnog primjera o nama. Da budem vrlo precizan. Hvala, Branko. Mislim da sam video par pitanja, evo jedno pozadi skroz. Se čujem? Ne. Ovako, pošto ste gaming kompanija, pominjao si nove tehnologije. Znamo primjer Nokia da kad se baziraš na jednu industriju, postoji opasnost da nestaneš. Pa gde ćete se vi kretati u budućnosti? Da li ste i dalje bazirani samo na gaming ili planirate neku akviziciju, investiciju u start-upe, proširenje na neke industrije ili dalje ostajete samo u gamingu? Mi kao Nordeus ostajemo samo na gamingu. I ja to gledam kao da je Nokia napravila iPhone, sve bi bilo okej. Okay. Ali pošto nisu, jebi ga. Tako da gaming postoji od uvek i postojaće za uvek i mislim da je budućnost gaminga izuzetno lepa i svetla. Pogotovo u ovoj četvrtoj tehnološkoj revoluciji i situaciji gde, na primjer, evo daću vam primjer. Mislim, za 10 godina verujem da će u Srbiji svako sedeti u kolima koji idu sama i ne voze se i onda šta ćete vi da radite tih pola sata dok idete negde. Mislim, ima opcija, ali jedna od njih je apsolutno i gaming. Što se tiče ovog drugog dela pitanja,
Naš biznis model je radimo to što mislimo da znamo i učimo da budemo bolji i da pravimo bolje igre i osvajamo veće tržište i tako dalje. Ali podrška našoj ekosistemu i startupima nikad nije bila upitna, a tek neće biti u budućnosti. E sad, to ne znači sve neko mi ćemo da investiramo, pošto ja ne znam kako se to radi. Ali ako bude moralo i to je jedini način, onda radit ćemo i to. Ali ne da bi diverzifikovali biznis model i ne znam šta, nego eto, za opšte dobro. To što mi radimo je nama sasvim dovoljno i previše. Imamo jedno pitanje ovde. Imamo i ovde. Ok, hvala. Sačuvao sam kocku. Kako si do sad zadovoljan Spell Soulsom i kako ide i šta je bilo najteže u razvoju igre koja je potpuno drugačija od onoga što ste, po čemu ste poznati? Da. Je li ovde iko video Spell Souls? Opa, ok, super. Jako smo zadovoljni, zato što je taj projekat za nas bio jedna velika škola. Dakle, mi smo, evo Nokia priča, dakle, mi smo nastali na nečemu što je management simulacija, što neki ljudi ne bi ni kvalifikovali kao igra kad je vide, iako apsolutno ima sve elemente i fenomenalna igra, najbolja u svom žanru na svetu. Ali eto, nema, ne izgleda, ne radiš ništa, ne udaraš. Dakle, nije nešto što bi tetka zamislila da igra. I imali smo ogroman jaz u našoj sposobnosti da razvijemo takvu neku igru, pogotovo sa strane audio-vizualnog iskustva. Tako da je Spell Souls bio naš veliki iskorak i investicija da ta znanja razvijemo i imamo u kompaniji, jer u budućnosti koja dolazi, opet Nokia priča, virtualne realnosti, augmented reality, ja ne znam srpsku reč, augmentovane. Proširene realnosti. Proširene realnosti. To što smo mi znali da radimo nije bilo dovoljno. I mi bi onda pravili Nokia 3210, a neko bi pravio iPhone. Tako da s te strane, ako pogledam sad Spell Souls danas, to je jedna od nekoliko igara na mobilnim platformama koji izgledaju najbolje na svetu. I mi smo, i imamo, mislim, podatke od korisnika koji to kažu, nije to sad moje dete pa je najlepše, nego to kažu i naučici koji su istraživali šta ljudi pričaju. Tako da s te strane jako sam zadovoljen, jer smo za izuzetno kratko vreme ogroman jaz prevazišli i došli sa ničega na neko ko je lider u svetu u tome. Što onda otvara dosta lepe mogućnosti za sledeće proizvode. A sa strane same igre ide to dosta dobro, međutim to je tek na početku. Tako da ima tu mnogo da se radi, mnogo da se ulaže, pa da se igra stvarno launchuje full na svetsko tržište, i tako dalje, i tako dalje. Potpuno novi nivo biznisa za nas, zbog toga što je odstupa od naše comfort zone i toga što znamo, i tako dalje. Ali eto, jako sam zadovoljen najviše zbog toga što smo naučili. A mislim da i business-wise ima dobre šanse da bude mega hit na globalnom tržištu. Branko, hvala ti. Bojim se da je to to što imamo vremena za pitanje. Još jednom veliki, veliki, veliki aplauz za Branka. Branko, ostani samo trenutak, s obzirom da si u Elementu danas, kada bi, ovdje ima dosta mladih ljudi, kada bi trebalo da odavde izađu sa jednom rečenicom, ono kao glavnom porukom koju ti ima da im imaš da im preneseš, šta je to, da kupe tetki auto, da rade za tetki na auto ili šta? Nema veze s tetkom i autom. Gledajte na izazove koji su pred vama kao prilike, a ne probleme. Hvala ljudi, čao. Lep vikend. Hvala Branko, hvala Marko. Pre nego što odete na pauzu, evo, ko želi da sasluša nekoliko obaveštenja, nisam htjela pred Anom Brnabić da kažem i ostalim ljudima koji su iz politike,
ovde imate izbore. Na štandu SOŽE-a možete da glasate sami za sebe. Nije nagrada odlazak u drugi krug, niti nikakva predsednička fotelja i slično, već da osvojite kotizaciju za naredni Webis koji je na Zlatiboru. Sada da vidimo ko je danas bio srećne ruke i da vidimo ko je dobio poklon od 123 RF. Dragan, izvoli. Hoćemo da izvučemo srećenog dobitnika za danas. Ko je bio to super heroj? Srećen dobitnik za danas je Aleksandra Kolaru. Aleksandra? Da li je tu? Često. Dobro, Aleksandra će svoju nagradu pokupiti kasnije, ukoliko nije momentalno tu, ništa, onda ćemo kasnije da ju uručimo. Važi, neka dođe onda na štand ko je tu sa njom. Još jednom, ukoliko želite večeras na žurku, morate da imate papirne narukvice na ruci ili da pokažete tamo. Počinje u 9.30, 4 konja debela. Ako želite zajedno organizovano sa ekipom da odlazite ovde, budite ispred recepcije u 9.15. Vidimo se sutra. Ćao!